Bojano, da vedete s tihom vašu ljubavnoj situaciji. Bojan Okšić priča. Svi napadaju, tako da je tvoja situacija. Bojan Okšić priča, ako je ko slušao. Ja nije ništa rekao. Ti nisi ništa, Nađel, napisalo. Ni reči. Ja pišem ništa nego pišem ne budalaštine. Da prođe ljude pa ti si pokazala nepoštovanje prema tvoje voljene osobi. Kako da ne? Ako je ovo ja bilo poznato da se mi obožemo da mi nikog ne vidi, a jebi ga. A jebi ga. Ona je mene pustila da ja odsamo da kažem što ja hoću. Ovde je suština priče. Nema veze što te pustila, mogla ona da ti napiše jednu rečenicu. Ja ti verujem, lupa. Ali Milane, ovo što se nije radilo u toj situaciji u našoj ljubavi trenutno. Ja sam se bazirala isključivo na toj pesmi zato što je u pitanju situacija koja je u kući. Stihovi, ti se obratila porodici kao pismo. Ja kažem, ono je lažna ispovest. Ja kažem, jeste pretužno. A mogla je i Bojana isto. Što si ti nisi obratila njenoj porodici? Ja kažem, pesma koju mami pevala. Da bude. Je situacija iskuća. Da znam da još hoću da te odlože Verović i da si u fake vezi. Ja sam htjela to da napišem, ali nije u mom stihu. To ti ovako kažem u face to face, jebi ga. Ovaj... Ovdje kaže samo da su... Mića Bojana pokazala da je boli uvoz za Anđelu to večer. Da nije mogla jednu cedulicu da napiše volim, ne mora... Nećete, Milane, ali neću, sam vam to ne može, mora da shvatiš. Ja ti verujem, ti si meni bitna osoba. Ja ne verujem nikom ovdje, kome ja verujem? Ne verujem ni njoj. Evo suštine priče, čeka se da Milan dođe... Ali ja bar lažno ne kažem, verujem ti ljubavi ovo, ja nisam teli. Čeka se dođe Milan da kažete ovako, zbog Zadrovizije, sinoć... Napadnut Uraš. Da je najgori na svijetu koji je tobože ponizio, isprozivo i unakazio Jovanu. Niko nije spomenuo Bojanu. A sada kad si ti došli to otvorio... Najveći efekt je bilo da se ona obratila njenim roditeljima, Bojana da se obratila, ne Anđela. Anđela, mislim, ono ti pričaš... I samo da kaže sljedeću stvar. Ja volim vas. I samo da kaže sljedeću stvar. Ne traže njeni roditelji. Stani malo, sad ću molim te. Stani malo lične prostacije, što prekrini. Tiše! Ne traže njeni roditelji objašnjenje zašto ona u vezi s Anđelom, sa Bojanom. Njeni roditelji traže da ona donese konačnu odluku šta će da zabere. Ne možeš ti, ja kažem što će roditelja... Ko će šta da odluči? Bojana, niti bilo ko od vas ovde, shvatite. Ne zanima me, Mićo, šta ti pričaš, iskreno ti kažeš. Ja ću pričati što ću ja, Bojana. Znači, pristrasan si i smara to jako. Bojana, ako ti smara... Ja odlično znam, Milane, ja odlično znam šta pričam. Znam šta si ti pitao. Ja znam šta si ti pitao kad si ušao ovdje. Oni si vode kako njima odgovara. To je cijela priča. Ona konstantno govori da je ona podnana dvoje, da to nju boli sve. Da, mi to nju sve vjerujemo. Milane. Ljudi traži odluku. Hoćeš biti Bojan ili nećeš? Ne, možete vidjeti da nju terate, da ona odlučuje. Ne treba ništa odlučuje. Nisam ja napisao pismo, nego njena porodica. Ko si ti da kažeš da ona odlučuje? Nema je vaša ljubav, ljudi, ne. Ja to pričam cijelo vrijeme. A ne, odnos je opjatiza za cijelo vrijeme. U njenom odnosu nije rečeno ništa o tome. Ništa nije napisno, ništa to cijelo... Nego, dobro je rekla Tamara kao da je sahrana. Kao da je pričala o nečemu crnicu. Kao da je posljednji govor, tako je rekla Tamara, nisam ja rekao. To je bilo tako. I Tamari se ništa nije reklo, a sad kad ja kamen se govori. A Tamara ništa nisam na to. Kad to reka Tamara, ona reka bravo, tako je, tako je. A sad ja kažem, on sad skaču. Ja samo kažem, njeni su napisali pismo prije 7 dana, da će prije sve pucat u glavu nego da bude sa tobom. Šta neko ja ne govorim? Šta meni to govori što ska glavu? Meni interes je da mi to govorim što oni kažu. Jesu. To je cijela priča. I vi ćete... Uostalno da će opet on tražiti odluku, a ne sažaljeni ispovijest i neko pravdanje. Mi pravdanje ne interesuje. Ja to imam cijelo vrijeme. Bojana. Sere mi siska da ti kažem od ovog debilizma i ovo što se priče nameće ovde, niti ona mora da odluči, niti će voljati da odluči. Ne, ja pričam sad, ti sedi i čuti. Ja ne namećem čoveče. Ne, namećeš te kako namećeš. Ja samo kaponanja pismo. Brat piše sestri. Ali ovako, Milane. Brat piše sestri. I poroca piše čerci. Vidje ovako. Samo ću pročitati sada dve rečenice. Tiho. Očevog oglašavanja za portal Pink.rs nakon Elitovizije. Čijeg oca? Njeno. Njeno, moj. Jok, moj se oglasio sam na sve. Napadni ponove mene. Pa daj, Mićo, oče da me voli kurac, bre. Kaže Anđela, sada ti ovo pismo piše tvoj otac. I znaj da se posle ovog pisma neću više oglašavati. Vidim da te poruka koju ti je poslao brat nije ni malo dotakla. I da posle bratove poruke ljubiš ona žvalava usta i da ti se cijela nacija gadi. Meni kao ocu si se lično zgadila, a mogu da zamislim kako je elitarima kada to gledaju uživo. Ovo što si uradila porodici, da tvoju mamu vodim u hitnu, a moju si stavila u bolnicu, a ti i dalje ne mariš
Gledam i ne verujem šta sam gajio. Svesno ubijaš porodicu zbog žvalave. A ne daj Bože da se nešto desi bati, mami i baki, bit ćeš u ozbiljnom problemu, to ti ja obećavam. Ovo je samo deo pisma, odnosno sada sad portal pin.rs. Možete pročitati celo pismo Anđelinog oca koje je opširno. Odgovorite ponovo. Odmah sada, evo sad molim vas da pušim, da pustite vest ovu. Ja neću čitati dalje jer ovakve reči mislim da nisu dobre, da ne bi da čujete. Šta sad kažeš, Bojana, da neće biti biranja? Opet vidim prisilu, opet vidim negde ucenu. Kako kažeš neće biti biranja, bila si sigurna? Vidi, kao i prvi put kada se, kada je majka bila tu, kada je negde prisilno terala da bira, tako da opet isto vidim taj, kako se zove, model. Isti model vidim tu. Ti su u ploči. Nema ja šta da vrtim, ja sebe... Ja sebe... Ova odamla davno! Ja sad čekam da ona ustane. Nema ona šta da bira. Mama, delimo se na ponaši. Nema ona šta da bira. Neću ti nju na tada da bira. Ne, nego ja samo govorim. Ona ima pravo. Ona je izabrala. Nema šta da bira. Anđela, možda ustaneš? Završna priča, to je jasno kod nas. Zar nisi trebala ti sad da iskomentariš? Ma koji jebe nekada hoće, bre. Već se majka odrekla pa onda vratila mene tu lagala. Neka moram tako ti kažem. Reality. Nini se reality, polako. Ti si ozbiljan smrad. Polako, to što ne napadaš. I onda nam stavljaš do znanja da mislimo da sve ono što radi ona radi upravo zbog tebe. Ali ništa ne postižeš, ništa ne postižeš. Ne postižeš, sad ti kažem za očeve reči koje paraju, evo. Oni će da popričaju sad iza. Ko šta ima? Ali to vidi i ova jasno i glasno oglasila sa te neke strane i rekla sam da jednostavno ne mogu da biram, ne mogu sebe da podelim na dva dela. Stvarno ne mogu da ja biram između... Oni ti ne traže da biraš. Kako ne traže? Traže mi. Ne, oni ti jasno kažu šta treba da uradiš. Ne, ne kažu ti da biraš. Oni mi bukvalno kao da mi nameću da ja moram to da uradim. Ne nameću ti, nego ti kažu šta treba da uradiš. Meni ovo već deluje kao vapaj. Ne, nego ti isto tako, Bojana, namećeš šta ovde da radiš. Zato što posle onog, kad smo ovde birali, imala si posle razgovor sa njom na dvosedu, gde ti je rekla šta ti treba da radiš. Pa si je poslušala. Sad ti tata kaže šta treba da radiš, boli te kura šta ti tata kaže. Ja sam samo deo pisao pročito, opet ponavljam. Na portalu pročitajte sve kompletno i ono što je najgore. Ja to ne bih izgovorio ovde u životu. Takve reči, ovo nije niti pogrebna oprema da ja se bavim takvim stvarima. To odgovori, a ne da. Evo, tema, ne, odgovarajte, ne komentarišite. Ja sam rekla... Mnogo rečitije nego... Hoću da čuje Anđelu. Ja sam... Ja sam rekla ovaj oglasila... Može sad ona da kaže nešto? Čekaj, Anđelo, izvoli. Ja sam se oglasila, tad mislila sam da mislim i trebala sam tako da postupim. Sada to što oni meni kažu... Oni tvrde da je to Bojana napisala. Naravno da nije Bojana pisala. Kao što ti tvrdiš da je bratova mama pisala. Pisala sam to ja isključivo, jer jednostavno tako sam se osjećala da treba da napišem te reči. Pablo je sedao, gde si Pablo? Da, ti sedao po nas kad je ona pisala, to je u backstage-u bilo. Da. Da. Da li sam pisala ja sama to? Pa bilo je napisano dosta teksta, vidio sam da si dodavala nešto, sad ne mogu da tvrdim da si sve sama napisala. Sve sam sama pisala, šta mi je dolazilo u glavu tog trenutka, da nešto slučajno ne zaboravim kada kažem, bolje mi je bilo da napišem na papir. Tako da jednostavno, tako mi je bilo lakše da izrazim svoje neke emocije. Tako da, ne znam šta da kažem, sada za ovo što je rekao moj otac generalno, zato što sam ja jasno i glasno napisala u pismu da ja ne mogu sebe da podelim na dva dijela i moja majka i meni isto također pričala i moj otac da gledaju mene i moj život, da mene usrećuju, da ja budem srećna. Tako da, generalno, ja sam u ovom odnosu što sam sada sa Bojanom, ja sam najsrećnija. U odnosu sa njom. A da mene neko... A da mene neko tera da ja biram i da meni uskočavaju ljudi biraju... Ti si izabrala. Nije to neko. Ti nemaš što da biraš. Ti si izabrala Bojanu. Meni niko neće da kaže šta ja da izaberem. Neće niko da mi kaže to. Tako im reci, obrati im se. Neće niko da mi kaže šta ja da izaberem. Da izaberem Bojanu, da izaberem ovo. Znači ja sebe neću da delim na dva dela, apsolutno. Tebe očeve reči nisu, ovo što sam ja pročitao, ni malo potresno. A naravno da jesu, Milane. A kako se to ne vidi na tebi? A šta ja da kažem? Tebe ona iznervira za sekund, tipo dobiješ boju, ti se svađaš, tebi se vidi da poludiš zbog Bojane. A zbog roditelja ti nemaš... Šta ti da kažem, Milane? Na boli ljubav.
Pa zna Bojana šta ja pričam. Ne, Anđela, oni žele da se slade sad time i da... Ni ja se ne sladim ni malo, Bojana. Tako da ne možeš apsolutno ništa... Bojana, mi ovo nismo nikad imali za 6 godina realitija. Nikad. Šta nismo imali? Pa ova pisma. Nismo imali time što je ona izrazila svoje emocije, pa onda ovdje pljuje ljudi zbog toga. Ne, ne, nego da se roditelji mešaju. Ne razumem, kada ima empatiju, ne valja, kada nema, ne valja. Šta god uradi, ne valja. Meni je sve jasno. Ona je prema roditeljima nije pokazala empatiju nikad ovdje. Pa vidi, Milane, možda se pitaš onda zašto je to tako. Pa eto, to si sad lepo rekla. Zašto je to tako? To si lepo. To je druga priča. I zašto, zašto se ovdje... Kako su pakosti lovo? Evo ga, evo ga, evo ga. Evo ga, Bojana možda zna nešto što mi ne znamo. Sedi bre, sedi bre. To je TikTokerka pričala 100 puta. Direktno sada pakuje nju proti roditelja. Direktno da li sam rekla da ona nema. Možda nešto rekla. Ko zna šta je pričala? Ne, ne, ne. Ja nikad nisam rekla da ona nema. Anđela je njoj da nešto pričala, to je loše. Mićo, nemoj da skačeš. Ne skačeš tako kad je neko drugo pitanje. Smiri se. A smiri se, sedi. Ja šta god da kažem, vi skačeš. Nemoj da skačeš polako. Nema potrebe. Nema potrebe da divljaš. Nema potrebe. Šta tebe boli? Ovdje se od početka govori kako ja se znam. Prosto je loše ponašali. Sjedne strane to ponega govori. Milane, hoću da znam kada je iza ustala Bojana i rekla kako ona jedina zna životnu priču Anđele Šparavalo, to jest porodice Šparavalo. Što te boli što ja dolazim? Pa ustani, izjasni se, šta je problem? Pa što bi ja tebi rekao? Ko si ti, bre? Ali ko si? Ti si moj antifan, čovječe. Ti si moj antifan u elite, ti normalno. Ja tebi da nešto pričam. Evo, govorim porodici. Vidi ovako, ne interesam me šta je. Gledaj gdje su živjela, vidi, vidi. Slušaj, mislila si da ćeš da bude žrtva. Najbolje žrtva. Pa da pobjeriš. Pa da jeli, jao, Bože! Ma, znaš koliko mene zabole kura za elitoviziju? Znaš koliko mene zabole kura? Ime i prezime od tete! Trh ti je kao i obraćaj se majci, što nisi rekla jučer i neki dan, neću Anđela da budem s tobom, imam empatiju možemo da nastavimo. Gnjido jedna mala monstrume. Milane, iskreno, nemam šta da govorim. Ti si za mene monstrum i ostaći još sam. Ti, Bojana, evo imam konkretno pitanje. Ne mogu ovom antifanu govoriti. Da li nije, zar nije, ajde, da li nije baš... Ej, majj! Zar nije... Šta ti radiš tu uopšte? Šta, čuvaš vrata? Koliko vas ima u pušioni? Ja sam došao drugi. On je treći. Treći, koji nedeljiko sam ja za došao, luku majčicu. Koji sam ja došao, kumo? Anđela, kumo, Bože, došao? Bojana, zar nije ona zaslužila bar jedan stih na Ljubavnoj litoviziji? Ne smatram to tako i ne gledam to tako. Stvarno je bilo spontano. Ne mora to biti volim te, ne mora. Ne, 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 ja sam pisala to preko dana pesmu, jednostavno odustala sam od pesme, nisam bila u situaciji. Kada ona rekla da bi ona žela majice svoje da se obrati, ja sam pristala na to i stala sam tu uz nju. Smatram da to uopšte nije glupost, smatram da je to bilo empatije. To što ide bili pričaju ovdje ne interesuje me, to su bolesnici iz moje pete dimenzije kojim ja svako jutro poželim dobro jutro. Tako da me ne interesuje što oni skaču ovdje zbog nekih ličnih konflikata prema meni, ne prema njoj. Tako da ja sam ponosna na nju što se ona obratila svojoj majici i ja stojim uvijek pri tome da nju podržavam šta god da odlučila. Ja nju nisam neko ko tera. Tišina bre, tišina ti. Na sprnju ideš, nemoj da me zajeba, sram te bio. Ja sam ja nju podržavam šta god i kad god odlučila, ja njoj neću da budem ovdje nikakav teret. Tako da i sutra ako se odluči za svoju majku, ona će se učiti i to će biti to. Tako da ja nisam neko ko će nju da prisiljava. Reci, hoćeš ovo, hoćeš ovo, ne. Ne interesuje me što ove ljude pričaju, ne treba ljudi ne interesuje. Dobro, ispalo je da tebi uopšte nije stalo do nje. Ja sam svojim i tekako nastupom pokazala. Tako. Bojana, koja ti je ovo elitovizija, treća? Da. Jesi pevala na prethodnim? Ne. Dovoljno je ovo sad što je pevala. Dete, tako da, što se mene tiče, mene je oblam gdje se ja raspredam zašto sam ja pevala ili nisam pevala. Prvo, mene ne interesuje elitovizija, niti pevam, niti stakmičan, niti me to zanima. To ste mogli da vidite ovdje, niti mi je to nešto ono kao wow, meni nije. Kome jeste, nek se dokazuje kome treba, mene to ne zanima. Ja sam i tekako dokazala njoj, time što sam pevala sa njom, i tekako neke stvari, šta će ovdje da pričajte, ali tada bi se to me ne interesuje. Kako nema čovječa, nema vezi s porodicom? Imaš ti veze sa Elcom porodicom? Ili imaš pitanje? Kako to ima veze, brak ili veza? Ma ima veze. Ne, ima veze. Ma mi ću, pričamo sad, da li je trebala posveti neko pismo i neko... Kako nema veze? Ma meni je dovoljno što je Bojana igala i pevala. Da ja se čerka zaljubila u nju. Ne, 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 ne pričamo o tome. Pa to je najbitnije, čovječe. Dečenca kaže, nema veze. Sad pitao da li si trebala da pokažeš nešto prema Anđelu.
Ja sam rekao da je bolje. Nije recitovala, ono je ona mogla da kaže u bez recitovanja. Nije to stih. Mićo, to je nije problem, Niko. Ja stičem u tomu. Sa piće ovo što možete. Pevačica je zaljubljena u Uroša i Uroš je zaljubljena u Jovanu pevačicu. Čekaj, a što Uroša nije bilo dovoljno što je pevao sa Jovanom? A? Nego su ga napali svi. Majko, onda je tebi dovoljno što si pevao s Jovanom, ti si zaljubljen u Jovanu i ona u tebe. Oje, ona nije recitovala Urošu ništa, o čemu mi pričamo? Alo, degenerici, pričamo Aleksi, da razmisli malo šta priča. Ti što si? Aleksa mi kaže da dovoljno sam te pevao. A ja ponosno, Mića, stojim ovde i nećeš me pogledati s ove pozicije nikada. Ja ponosno stojim ovde, alo. Neki tumače da je Bojana namerno pevala da prkosi njenoj porodici. Neki. Gospode, je moguće da... Moguće da... Ja ne znam da vratu pesmu. To ste neprosti, Milane. Milane, ne, neko ja bude sramota da ja ustanem i da pričam sa ovim nivom koincidencije ovih ljudi, razumeš? Da ja moram, da sam ja evo na 50. spratu lifta, ja moram da se spustim na minus 1 da bi ja njima odgovorila. Ja ako kažem nešto pametno ovdje ili bilo šta, oni će se smeju. Ja ako kažem bilo što drugo, isto će da bude. Jer se generalno moja situacija vodi na patetiku, sažaljenje ili da ja potvrdim nešto i da priznam. Ja apsolutno nemam ljudima šta da priznam, da im odgovorim bilo šta. Ja znam u sebi šta ja mislim, moje osjećanje će da budu u meni. Ono što sam rekla na tekstu, što sam napisala, ja sam to radila iz srca. Ko od mene misli da sam radila ili nisam iz srca? Iskreno da kažem, voli me, dupe! Voli me, kurac, za tebe! Voli me, dupe, da će neko da mi se ne... Nisam ja ta koja je bila pesmu, nego isključivo Anđela bila. Ti si bila Kopejović. Kako? Kopejović fizički. Ali shodno situaciji kako se osjeća, ne shodno peko odnosima, ko je šta u kući, to nas nije interesovalo. Znači, shodno njene situaciji kako se ona osjeća. I ja sam to dozvolila. Dobro, mogla si nešto da je napišeš, da bar njeni pomisli da ti nju voliš. Ja shvatam da nisam ništa morala da napišem. Ja nikad nisam rekla da ja volim ovu devojku, ja nikad nisam nekada ću uzeti s njom odavde. Ja nikad nisam neko ko je rekao da ću ja, da ne znam šta, da je to wow, nikad nije bila ljubav na prvi pogled. Tiše, čekaj, Miću, sad čekaj, pusti Aleks. Ti sad ti kako je pokazala. Ja nikad nisam rekla da ću izaći odavde sa njom, da ću s njom, niti sam obećavala bilo šta. Tako da, što se mene tiče, Milane, ja sam ovdje čista kosa, da mene ne interesuje. Anđela, poenta cele priče da tebe u stvari briga za tvoje roditelje, tako? To tako i misli. A ti vi tako mislite? Pa ne mislim ja, ti to pokazuješ. Ja to, kako ja pokazujem... Čekaj, Aleksa, Mićo, bre. Mićo, nikog ne zanima ovo. Pa ne možeš kad pričamo s njom. A zašto da ih gazim? Pa treba da ih gazim? Pa ustani, da je ovdje priča da ovo najveće šlopko je u šuri, ali ti. Brate, pa i promenio sam mišljenje. Pa dobro. Jel mogu da promenim mišljenje? Jel treba sad, zato što je Anđeli... Zato što je Anđeli loše, i vidim da ne priznaje i meni je to... U čemu je loše? Ne, i meni je to nenormalno. Ne odgovara porodici. Porodica je najbitnija i ja sam je to rekao. Jel treba sad svi da ustanemo i da je zgazimo? Jel to pojma? Ko je to rekao? Ili da skočim i da kažem ti si monstrum, ti si ovo, ti si ono. Ja... To je njena stvar što je ono radilo prema porodici. Njihov problem. Ma nemoj, to je naša stvar ovdje. Moja sve nije. Što je ovdje, sve nije. Naša stvar. I šta god oni budu rešili... Vaše porodice ste vi lično koji ste, ne mislim na sve, ubacili u priču, vaši roditelji, oni koji jesu, zna se to napolju, su reality učesnici. Ja ih gledam identično, a i produkcija. Oni vode napolju ozbiljan reality, tako da će ovdje da budu tema i njeni roditelji. Izbjegavat će njenog brata jer je dečko maloletan, mislim, ono je bilo pismo, pa to, je jedino, to nije moja Milane, tema. Vidi, Milane, to je jedino za šta oni imaju da se uvode ovdje, tvoji roditelji. Niko nema za šta, ali stvarno, ja ne znam, brate, šta je ovim ljudima, da u svakoj stani, evo, ja pričam, ti čutiš. Milane, svaki put kad je vidio ovako, svaki put kad je... Ali opet ti njoj ne govoriš da je voli, ona izgubila porodicu. Ma ne moram da govorim nikom da voli kad ne, ako ja ne osjećam, to nema zajebava. I tebi to normalno. Šta je, to treba da lažem, ljudi, šta? Milane, ne može da voli za dva meseca. Ljudi, Anđela je žrtvovala porodicu, ja znam napolju šta je. Ti si žrtvovala porodicu, cijelo ona te ne voli. Kaže ti otvoreno. Pa što ja moram? Ne moraš, ne. Zašto moraš? Ne moraš. Zašto moram pričati o tom ljudima? Ovdje, to je bila i poenta.